Poštovani gledalci, dobro jutro još jednom, dobro jutro svima, dobro jutro Srbijo, pratite naš jutarnji program, 9:15, upravo počinje naša centralna tema. U narednom satu naš gost je gospodin Siniša Mali, ministar financija u Vladi Republike Srbije. Dobro jutro, gospodine ministre, moje poštovanje. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dobro jutro, dobre vesti. Na koji način je prepolovljena inflacija u Srbiji? Govorilo se da je ona već poprimila ozbiljne razmere, da ne može da se kontroliše, međutim, evo, uspeli ste da je prepoloviti i ona je sad 8,5%. Da, ja mislim da je to najvažnija vest za građane Srbije prošle nedelje. Bar kada je, i to direktno utiče na njihov život. Pa, apsolutno. Dakle, uspeli smo da dođemo do tog nivoa jednocifrene inflacije u oktobru mesecu. Iako smo očekivali da će to biti tek u decembru. Dakle, mnogo brže se spušta inflacija nego što smo predvideli. Naravno, ja ću biti potpuno iskren, i dalje inflacija je visoka, dakle 8,5% i dalje visok nivo inflacije, ali očigledno mere koje smo preduzeli daju efekta. Pri tome, stalno i kontinuirano podizanje plate i penzija, to ono što radimo, takođe utiče na to da životni standard građana Srbije očuvamo što je moguće više, odnosno umanjimo te negativne konsekvence inflacije. Podsjetit ću vas sve, dakle, to nije nešto što smo mi izazvali, to je jednostavno fenomen koji je izazvan krizom još od 2020. Dakle, korona, poremeće u globalnim lancima snabdevanja, energetska kriza, konflikt u Ukrajini, sada konflikt u Ukrajini. Dakle, u svim zemljama imate slične probleme. Ono što je za razliku... Bogatim i siromašnim. Velikim, malim, bogatim, siromašnim. Dakle, jednostavno, ceo svet se danas nalazi u globalnoj ekonomskoj krizi kao nikada do sada, odnosno bar nikada nakon Drugog svjetskog rata. Dakle, to svi treba da razumeju. A kažem, kroz akcije kao što je bolja cena, ako sećate, smejali su se i Vučiću i svima nama kada smo 36 artikala uzeli pa rekli... Pa tebi, kad odeš sada, u samoposlugu, kad... Da, kad odem u samoposlugu, kao pošto oni jel ne idu u samoposlugu, pa sad to je ne znam šta smešno. Dakle, mi na ovaj način pokazujemo brigu prema ljudima, pokazujemo koliko nam je stalo da rešimo egzistencijalni problem građana Srbije, i od toga ne bežimo. Nikada nismo bežali od problema. Dakle, nije idealno, ali kada je recimo krenula korona, da vas podsjetim, Srbija je bila prva zemlja u kontinentalnoj Evropi koja je obezbedila sva 4 tipa vakcina za svoje građane. Pa smo izgradili 3 nove bolnice samo za 6 meseci, pa smo nabavili i respiratore i lekove i sve ostalo. Prošle godine, ako sećate, energetska kriza, cena gasa otišla u nebesa, cena struje otišla u nebesa, rekli su ovi dušebriznici, ovi standardni, kažu neće biti grejanja za građane Srbije, grejanje je bilo. Neće biti struje, struje je bilo. I ono što Vučić govori sve vreme, ljudi, nema predaje. Dakle, moramo da se borimo. Da je jednostavno, nije jednostavno. Da je kriza, kriza je globalna, ogromna. Međutim, jedna Srbija, mala Srbija, i dalje se mnogo bolje drži nego mnogo veće i razvijenije zemlje od nas. Osim toga što nam inflacija ide dole, dakle, ja moram da kažem, za treći kvartal ove godine nama ekonomija raste. Gospodine Mariću, mi imamo 3,5% po flash proceni rast u trećem kvartalu ove godine. Prvi kvartal raste, drugi kvartal raste, treći kvartal raste. Evo samo jedan grafiku sam vam ponovo, pošto ja volim da pričam u ciframa. Dakle, mi ćemo imati stopu rasta našeg BDP-a ove godine 2,5%. Jedna Nemačka ima negativnu stopu rasta. 5 ili 6 zemalja Evropske unije takođe, njima pada BDP. Mi ćemo prvi put u istoriji imati 69 milijardi evra naš BDP. Pre samo 10 godina, da vas podsjetim, naš BDP bio je 33,4 milijarde. Dakle, uprko svim izazovima, naša ekonomija i dalje raste. Kada pogledate plate, evo samo par ovih grafikona da vam pokažem, znam da to građani žele da vide, jer jednostavno nema laži, nema prevare kada su brojke u pitanju. Nama je sada prosečna zarada već 840 evra. Ako se sjećate, smejali su se Vučiću kada je rekao 2019. prosečna plata u Srbiji bit će 500 evra. Pa smo i to obećanje ispunili. Sada kažemo da ukoliko dobijemo poverenje građana Srbije na predstojećim izborima, prosečna zarada u Srbiji bit će 1400 evra čak do kraja 2027. godine. Poređenja radi, 2012. godine bila je 329 evra. Dakle, to su stvari koje menjaju ovu zemlju. Naravno, ono što je mnogo važno, samo da vam pokažem još jedan slajd, kada govorimo o visini zarada, ovo je istorijski podatak. Dakle, ovo je strašno važno. Pogledajte, naša zemlja gde je bila, gospodine Mariću, 2001. godine, broj zaposlenih,
imali smo 2,2 miliona zaposlenih građana 2001. I onda pogledajte sunovrat od 2001. do 2012. Dakle, pola miliona ljudi je u tom periodu ostalo bez posla. To je onaj period zatvorenih fabrika, period ljudi koji su gubili mogućnost da rade. Nama je stopa nezaposlenosti u ovom trenutku, dakle 2012. godine, bila 25,9%. Dakle, svaki četvrti Srbin, ili u Srbiji, izvinjam se, građanin Srbije, nije imao posao. I pogledajte šta smo uradili u proteklih 10 godina. Dakle, danas u Srbiji 2 miliona 365.000 ljudi ima posla. To je pola miliona građana više sa poslom, pola miliona domaćinstava. Dakle, naša politika koja plaćaju poreze i doprinose. Dakle, uprkos globalnoj ekonomskoj krizi, uprkos svim izazovima, uprkos poplavama, uprkos fiskalnoj konsolidaciji, uprkos koroni i svemu ostalome, dakle, naša politika da se skoro 500 fabrika otvorilo u posljednjih 10 godina daje rezultate. Ljudi imaju posao, s druge strane, rastu nam plate i evo podatak još jedan za građane Srbije, za vaše gledaoce, pogledajte prosečne penzije. Dakle, prosečna penzija 2012. bila je 202 evra. Prosečna penzija sada, od 1. januara, nakon povećanja od 14,8%, koje sledi, bit će ukupno 390 evra. I naše obećanje je vrlo prosto. Nastavit ćemo sa daljim povećanjem penzija i idemo na penzije u proseku od 650 evra do 2027. godine, ukoliko dobijemo poverenje građana na predstojećim izborima. I sad dolazite do te suštine naše ekonomske politike, koja je usmerena prevashodno na rast, dakle, rast BDP-a, jer BDP i rast BDP-a znači više novca u budžetu znači i mogućnost za veće plate, za veće penzije, i s druge strane, podizanje kvaliteta života građana Srbije kroz kapitalne investicije, dakle, mi ni jednu investiciju nismo zaustavili, gradimo i kanalizacione mreže, videli ste malo pre, gradimo gasovod na Zvezdari, dajem samo primjer, gradimo brze saobraćajnice, brze pruge, gradimo škole, gradimo bolnice, dakle, Srbija se razvija uprkos ovoj krizi, rastu plate, rastu penzije. Ni putevi, svi čekaju neka izvesnija vremena. Svi čekaju neka izvesnija vremena. Svi imaju problem. Ako ste pogledali prošle nedelje, pre 2 ili 3 dana, izašla je analiza stope zaduženosti zemalja Evropske unije, gde je zaključak te analize bio da su zemlje Evropske unije prezadužene. I sad pogledajte samo dve cifre koje vam govore gde je Srbija u odnosu na njih. Koliko smo mi u boljoj situaciji u odnosu na njih? Prosek eurozone, kada je udeo javnog duga u BDP-u u pitanju, je između 91% i 92%. Pri čemu neke zemlje, kao što recimo Grčka, su na 180, Italija na 150, Francuska na 113, ako se ne varam, i tako dalje. A jedna mala Srbija, ali uspešna Srbija, koja vodi računa o svojim javnim finansijama i o svakom dinaru, na 51,3%. I onda nam spočitavaju kao država Srbija se prezadužuje i tako dalje. Dakle, dve su velike razlike kada smo mi i ostali u pitanju i kada smo mi sada u odnosu na prošlost i prethodni režim u pitanju. Najpre, nama sve ide u infrastrukturu. Dakle, sve što ulažemo, ulažemo u infrastrukturu da bismo bili i atraktivniji i konkurentniji. Naravno, vidite da smo samo za 10 meseci ove godine imamo 3,8 milijardi stranih direktnih investicija, dakle, više nego prošle godine koje pak bila rekordna. Dakle, to je otvaranje fabrika, to su nova radna mesta, to vam je jedini način, održiv način da vodite jednu ekonomiju i da rastete. I s druge strane, kada pogledate način na koji vodimo računa o svakom dinaru, pa gledajte, mi smo daleko ispod nivoa Maastrichta, to je 60%, dakle, mi smo na 51,3, a daleko ispod tog proseka eurozone. Dakle, samo kada čitate ekonomske vesti, kada gledate kako druge zemlje stoje, onda vidite koliko se Srbija promenila. Pa ajmo da budemo iskreni, i vi i ja, pre par godina nismo mogli ni da zamislimo da ćemo imati brze pruge, da ćemo imati vozove 200 km na sat. Evo, taj san nam se također ostvario. Prugu brzu do Subotice završavamo krajem naredne godine. U narednih par nedelja krećemo brzu prugu do Niša, pa do granice sa Severnom Makedonijom. Dakle, čekajte ljudi, to su stvari koje stvarno menjaju našu zemlju. Ali naravno, uz povećanje plata i povećanje penzija, što je najvažnije za građane Srbije, jer tako se na kraju krajeva i borimo sa nekom inflacijom,
vodite računa o svakom od njih. Dakle, zato nije nama teško da odemo i u prodavnicu, nije nam teško da vidimo koji su to artikli koji su za građane Srbije važni, nije nam teško da kažemo da imamo problem, ali se zato ne predajemo i borimo iz dana u dan upravo za interese građana Srbije. Evo, vidjeli smo, kad ste vi preduzeli te mere rasterećenje građana, pojeftinjenje mnogih proizvoda, odmah je i Hrvatska, odmah je i Crna Gora. Svi u regionu svi su krenuli preduzeli iste mere. Pa da, ali neka su... Interesantno je da više nas hvale naše ekonomske mere u Hrvatskoj, bez obzira na političke sukobe, nego u Srbiji. Ovdje se vodi kampanja protiv ekonomske politike. Pa Međunarodni monetarni fond, dakle, Međunarodni monetarni fond kaže Srbije potpuno stabilna, vodi ispravnu politiku. Dakle, mi smo primjer stabilnosti i rasta za zemlje, za sve zemlje u svetu. To kaže Međunarodni monetarni fond. Ali ovdje bivši guverneri, bivši državni sekretari za ekonomiju, oni vode kampanju da je tih 200 evra više nego 400 evra. Da, o čemu se radi? Da je više moglo da se kupi tada. Ali šta da kažu? Gledajte, onda razne neke statistike ali, koje su suprotne od onoga što ti priča. Ali šta drugo da rade? Dakle, imate bivšeg guvernera, dakle, u njegovo vreme, za vreme njegovog mandata od 2008. do 2012. kurs je sa 83 dinara otišao, ako se ne varam, na 113 pa na 120. Građani Srbije koji se i dalje sećaju tog vremena, dakle, Mariću, pa ja sam menjao dinare u evre da ne bi izgubio na kursu. Od 2013. godine tih problema nemate. Imate potpuno stabilan devizni kurs. Taj bivši guverner ne zna ni šta je pojam stabilnog deviznog kursa, jer nikada ga nije ni primenio. S druge strane, 2011. On kaže, ne treba nam stabilan... Pa, ali najvažnija stvar za životni standard građana Srbije je upravo stabilan devizni kurs. Da ne mora o tome da razmišljate. 2011-12. Najveći pokretač inflacije, a tada inflacija isto bila dvocifrena, iako nije bilo krize, samo to ljudi zaboravljaju, je upravo su bila ta inflatorna očekivanja i ta potpuno neodgovorna, besmislena politika podizanja deviznog kursa, pri čemu je u to vreme, pokazao sam vam malo pre grafikon, pola miliona ljudi ostalo bez posla. Za katančene fabrike pola miliona ostalo ljudi bez posla i to je primjer njihove politike koja je za rezultat u junu 2012. godine imala da na računu budžeta smo imali 8 milijardi dinara, a samo tog meseca za penzije trebalo je 40. Dakle, zemlja potpuni bankrot. I sada oni govore o tome kako je tada bilo bolje. Malo pre sam rekao, u to vreme prosečna plata je bila 329 evra, u to vreme prosečna penzija bila je 202 evra, sada je 840 plata, 390 penzija, dakle, stvari su se potpuno promenile, ništa nije isto. I ništa ne može da bude isto. Dakle, njihova neodgovorna politika dovela je Srbiju do bankrota. Naša politika je politika rasta, politika stabilnosti i mi vodimo računa o životnom standardu građana Srbije. Da li je sve idealno? Pa nije. I stalno imate neke izazove. Dakle, evo i ta inflacija je izazov. Ali se borimo iz dana u dan, povećavamo plate, povećavamo penzije, držeći tu makroekonomsku stabilnost, pogotovo taj javni dug pod kontrolom. I to je, i zato su važni ovi izbori, gospodine Mariću. Dakle, odluka koju građani Srbije donose sada na predstojećim izborima je upravo odluka da li žele da se vrate u tu prošlost tada kada su pojedinci na 200 evra, imate Dragana Đilasa na 200 evra, penziju na 300 evra, platu, ali gledajte, s druge strane imate pojedinaca iz tog perioda, evo sada se busaju da hoće da se vrate na vlast, a to je prevashodno, mislim, tajkuna, tajkunima Dragan Đilas. Dakle, u to vreme njemu su cvetele ruže. Dakle, on sam kaže... Pa dobro, nije bilo za narod, bilo je samo... A o tome se i radi. On sam kaže da je ponosan što je za vreme svog mandata gradonačelnika, dakle, čovjek koji je bio na vlasti, njegove firme zaradile 619 miliona evra. Dakle, preko pola milijarda evra. I on kaže, ja sam ponosan na to. Čovječe, ti si bio u vlasti. Ti si imao konflikt interesa par excellence. Dakle, to je primjer korupcije. U to vreme, bar da je nešto urađeno kako treba, nije. Pola miliona ljudi ostalo bez posla, devizni kurs uništio životni standard građana Srbije, plata 300 evra, penzija 200 evra. Ljudi, pa to je ta odluka koju donosimo i zato se, Mariću, mi ne plašimo njih i kao što vidite, sa ciframa argumentovano, rezultatima, govorim
građanima Srbije šta smo uradili sa planovima za budućnost. Malo pre sam rekao, 1400 evra plata će biti 2027. 650 evra će biti prosečna penzija 2027. Ako nam građani daju poverenje na predstojećim izborima. Ako ne, evo, vraćamo se u prošlost, samo svima da bude jasno šta je prošlost. A to je Dragan Đilas, to su njegovi interesi, punjenje njegovih džepova i da svi ovi koji učestvuju na izborima, videli ste, svi su posilni. Dakle, i ovi koji su levo, i ovi koji su desno, svi su rekli, nakon izbora, mi ćemo se ujediniti, nama Đilas sve to obezbeđuje i mi ćemo želeti tu vlast i tu fotelju. Njih ništa drugo ne interesuje. A jesi razumeo kakve oni ekonomske mere bi preduzeli, šta bi oni promenili, kakve ekonomske reforme? Živimo u šizofrenom vremenu, videli smo neke ankete, jedan čovjek kaže, ja sam protiv puta, Miloš Veliki ga napravio, Vučić, ja sam protiv pruge. To nije normalno. Pa to apsolutno, pa ne, slažem se ja sa vama, ali to je put razvoja Srbije. Dakle, mi živimo i radimo za našu decu. Ti putevi ne ostaju nama, ti putevi ostaju našoj deci. Dakle, bez tih puteva, bez tih brzih pruga, nemate ni kvalitet života. Kad ti pokaže šta je napravljeno, kad Vučić pokaže, jer... Ali, gospodine Mariću, ja sad vas pitam, pitam vaše gledalce, pitam građane Srbije, a šta oni imaju da pokažu? Ja izlazim sa preciznim ciframa. Dakle, ja sam sada pokazao grafikone koji su vrlo precizni. Tu sad nema levo ili desno. Kolika je plata prosečna bila u vaše vreme, kolika je sada. Kolika je penzija bila, koliko je sada. Znate koliko su oni izgradili zdravstvenih ustanova za tih 10 godina na vlasti? Nula. Krompir. Znate koliko je zdravstvenih ustanova rekonstruisano ili izgrađeno u posljednjih 10 godina? Tačno 147. Idemo dalje, evo, pošto sada smo krenuli u cifre. Znate li koliko je kilometara autoputeva rekonstruisano ili izgrađeno u posljednjih 10 godina? Tačno 445 kilometara. Znate koliko je za vreme njihovog mandata, prethodnog režima 10 godina? Tačno 41,6 ili 42,6, da ne pogrešim. 42 kilometra oni, 445 kilometra mi. Jedan put na N1. Samo da vam kažem koja je to razlika. Kako su oni razmišljali, samo da vam kažemo, kako su oni razmišljali samo o sebi. Živeli u nekom svom svetu. To je ta TZV elita, krug dvojke. Dakle, njih samo to interesovalo. Naravno da je za građane Srbije važan i Miloš Veliki, da je važan svaki autoput, svaki kilometar asfalta u bilo kojoj lokalnoj samoupravi. Svaka fabrika, svaka investicija. Svaka fabrika, svaka investicija, svaka škola. Njih to ne interesuje. Oni ljudi žive u svom svetu. Pitali su ih tamo gde su domaći, gde su na sigurno. Došli su lideri opozicije, ne nijedan. Neka novinarka iz svoje glave pita, šta ćete vi da radite? Evo, Vuči, Siniša Mali kažu šta su uradili. Šta ćete vi da kažete? Šta ste vi uradili? Šta ćete da uradite? Oni kažu, ma niko ne sluša ni o putevima, ni o fabrikama. Svi razmišljaju kako da sruše Vučića. Pa ajmo da analiziramo kampanju predstavnika i pripadnika prethodnog režima koji sad hoće da se vrate na vlast. Dakle, kampanja mržnje prema Vučiću, prema njegovoj porodici. Mislim da su svi videli i onaj napad na Vukana od pre nekoliko dana, dakle na dete od 6 godina. Dakle, to je sramno. To je sramno. To se ne radi. Kaže, stop, nasilju Čeračićemo Vučića. Njihova politika, sad upravo dolazim do toga. Dakle, ajmo da uništimo porodice. Ajmo da zgazimo sve. Ajmo da porušimo sve što je izgrađeno. Jer nas, kvalitet života građana Srbije, ne interesuje. Nas, porodice, ne interesuju. Njih interesuju samo kako da im, da ne kažem šta, uđe i sedne u fotelju i da zarade ponovo pare koje su zarađivali pre 10 godina. A na štetu građana Srbije. Dakle, niste čuli nijedan konkretan predlog. Da, mi ćemo izgraditi više kilometara autoputeva. Da, mi ćemo izgraditi više pruga. Mi ćemo rekonstruisati više škola. Mi ćemo da podignemo, ne znam, plate, mnogo penzije i tako dalje. Ništa konkretno niste čuli, osim mržnje napada. To je napada na porodicu Vučića, njegovu porodicu, dakle, njegovu decu, ajmo da sve porušimo što možemo da porušimo. Dakle, to je ta politika, to je ta elita. Dakle, a to građani, gospodine Mariću, mora da znaju, to mora da budu svesni. Dakle, te politike, je li to odluka koju oni donose 17. decembra? Dakle, hoćemo li tu politiku da rušimo, da mrzimo, da se vratimo u prošlost, ili hoćemo da na ovaj način
teško, ali dostižno se borimo i za veće plate, i za veće penzije, za jednu pristojnu Srbiju, za slobodarsku Srbiju, za nezavisnu, za samostalnu Srbiju. Evo vidimo kako elita razgovara. Oni su elite, oni su besni na vas. Dozvoli se siromašnim ljudima da idu na letovanje. Siromašnim ljudima da žive. Onoliko vaučera je podeljeno upravo kako bi se, ako bi imali prilike i da... Primjer kako elita razgovara. Pa nemate tu ništa. Evo, tebe su, kad si govorio o budžetu, oni su napali, iako od tog budžeta su završili plate i penzije. Oni su i ovako i tebe napali. Tako je, dakle, oni su, kada je bio rebalans budžeta, dakle, da građani znaju, oni su blokirali rad parlamenta. Da ne bi bilo plate. Dakle, a usvajanje tog rebalansa je bilo povećanje penzije od 5,5%. Dakle, hoću da penzioneri znaju, dakle, kako ovi drugi misle o njima. Bilo je povećanje plata u javnom sektoru. Bila je jednokratna pomoć majkama za decu do 16 godina od 10.000 dinara. Dakle, oni su ljudi pokušali da blokiraju. Nisu uspjeli jer smo se izborili sa tim. Ali su pokušali da blokiraju te odluke koje znače život, koje znače svakom pojedincu. Dakle, svaki dinar znači. Dakle, to govori kako oni brinu o ljudima, to govori o njihovoj politici, to govori koliko njih nije briga ni do koga drugog, osim do njih i interesa onoga koji ih okuplja, a to je Dragan Đilas. Najveći napadi su kad obećate penzionerima davanja, kad mladima kaže zašto dajete ljudima pare. Ne samo to, kažu čekajte, pa dobro, hvalite se time, to su narodske pare. Pa čekajte, u doba Dragana Đilasa dok je vodio Srbiju, dakle i to su bile neke pare od naroda, pa ih niko video nije, osim on sam, u njegovih 619 miliona evra. Dakle, mi se ponosimo time što kažemo da, uspeli smo nešto da uštedimo, uspeli smo neke stvari da sačuvamo, hoćemo da podelimo to sa građanima Srbije, kroz podizanje plata, kroz podizanje penzija, kroz jednokratne pomoći. Pa naša prva pomoć, ako vratimo firmu nazad, 2000. godine, kada je krenula korona, 5000 dinara isplatili smo upravo penzionerima. Svakom od 1,7 miliona penzionera tada smo isplatili 5000 dinara da kupe lekove, da kupe neke vitamine, a onda smo krenuli da pokrivamo i privredu sa minimalnim zaradama, ako sećete, garantnim šemama, odlaganje plaćanja poreza i doprinosa. Pa onda smo imali, samo prošle godine, da vas podsjetim, 3 puta smo pomagali mladima od 16 do 29 godina. Jednokratna pomoć, 100 evra, pa 100 evra, pa 5000 dinara. Pa dobro, dakle, ne znam, možda ste i vi dobili to. Ja sam upala u tu grupu. Eto, dakle, i svako obećanje koje smo dali, mi smo ispunili. U februaru prošle godine, 20.000 dinara smo isplatili penzionerima. Nikada veću jednokratnu pomoć, evo za 20-ak dana, dakle 30. novembra, da znaju svi naši najstariji sugrađani, dakle isplatit ćemo ponovo jednokratnu pomoć svim penzionerima u iznosu od 20.000 dinara. Još jedna dodatna pomoć da se umanje negativni efekti inflacije i povećanja cena, iako kao što vidite polako, ali sigurno ta inflacija usporava. 1. decembra idemo sa jednokratnom pomoći od 10.000 dinara svim onima koji dobijaju novčanu socijalnu pomoć i tuđu negu. Dakle, hoću da vam kažem da time pokazujemo brigu. To je za nas najvažnije. Naravno, pokazujemo i snagu naših javnih financija, zato što imamo novca i to je uspeh svih nas. I to je ta pozitivna kampanja koju hoću da vodim, koju hoćemo mi da vodimo, koju predsjednik vodi, gde hoćemo da sačuvamo porodice, gde hoćemo da damo ljudima nadu i perspektivu rasta i razvoja naše zemlje. Da ti mladi, da vi ovde svoje snove ostvarite ovde, da snujete svoju porodicu, da znate da ovde se ulaže i u škole, da se ulaže i u kulturu, i u obrazovanje, i u zdravstvo, i u sve. Dakle, mi imamo nikada veće ulaganje u zdravstvo. Nikada veće ulaganje u zdravstvo. Nikada veće ulaganje u poljoprivredu. Oni su ti koji su zatvarali muzeje, jel tako? Pa nama spočitavaju da li ili ne nešto oko kulture. Ljudi, pa mi otvorili muzeje. Pa mi gradimo muzej, pa mi renoviramo muzej. Evo, kupljena je slika vraćena Paja Jovanovića. Slika Paja Jovanovića, to je inicijativa predsjednika Vučića. Dakle, da bude veoma jasno svima. Dakle, po prvi put Srbija svoje blago koje inostranstvu vraća, pokazujemo snagu, našu snagu. Dakle, kakva je to vest? Dakle, da li vi razumete? Mi smo se pojavili kao država na aukciji. Mi smo rekli, mi hoćemo da kupimo tu sliku. Mi hoćemo tu sliku Paja Jovanovića da vratimo u Srbiju, da vratimo u Beograd, da vratimo građanima Srbije. To ćemo da uradimo i sledeće godine, kao što je predsjednik najavio. Kad god se pojavi nešto što smatramo da je naše nacionalno blago, što nije u Srbiji,
Želit ćemo, tražit ćemo mogućnost da to kupimo. Oni su besni na vas što običnom narodu pomažete. Šta će narod na letovanju? Evo vidimo čovjek, sudija, koji se predstavlja kao hedonista, romanopisac, po čijim romanima se prave serije koje finansira država, igraće na HBO-u. On je besan, evo Miodrag Majić, sudija. Šta će narod na letovanju? Da poslušamo. Smo mi izašli u ove najnovije faze iz jednog velikog eksperimenta koji se zove to komunističko razdoblje, odakle zapravo mi crpimo i tu ideju jedinstva vlasti, nepostojanje podele vlasti, jedno užasno mešanje karata socijalnih, gde smo se zapravo i dan danas, ja vidim, dičimo time kako su svi sa osnovnom školom mogli svake godine na letovanje i ne znam i tako dalje, što nije normalno, znate, to nigde ne postoji, to jednostavno nije realno. Evo, da vam kažem, prvi put sam vidio ovu izjavu sada, dakle, prosto je neverovatno da nekome nije normalno da ljudi sa osnovnom školom mogu da idu na letovanje. Mislim, mi govorimo o toj njihovoj politici, o tome što su oni potpuno izopšteni iz normalnog svakodnevnog života. To je taj krug dvojke, to je ta elita o kojoj govorim. Dakle, prosto je neverovatna izjava, da vam kažem, gospodine Mariću, ali to vam suštinski odslikava njihovu politiku. Dakle, oni su tu zbog sebe. Oni su tu zbog svog interesa. Oni su elita, letovanja krug dvojke, kao što bi se to reklo. Dakle, letovanje je za njih. Letovanje, bre, nije za normalan narod, za običan narod. Sramotna izjava, da vam kažem, ali eto, neka građani Srbije vide i ko su, i šta su, i kako su. Čekaj, to je ta borba protiv nasilja. Da li će im uzeti i letovanje? Ne, ali najbolje bi bilo da građani Srbije nemaju ni za letovanje, da nemaju ni plate, da nemaju ni penzije, da se sve to nekako slije u njihove džepove, u džepove Dragana Đilasa. To je ta politika do 2012. godine. A onda mi kažemo, pa nećemo tako. Hoćemo da se borimo za normalnu Srbiju. Zato se i borimo, zato ja vama pokazujem sve ove cifre. Kakve su ove kartice za studente? I samo hoću da završim još jednu stvar. Dakle, njima je naglasak, njima je cela suština kampanje borba protiv nasilja. Ali samo da vidite kakav je to bio i proglas pre samo par dana, da imate jednog reditelja Dragana Bilogalića koji u smislu borbe protiv nasilja, on je taj koji je pak Gagu Antonijevića, kao što znate, izudarao onako besomučno i to je njihova slika normalne Srbije. Nećemo da im damo Srbiju. Dakle, zato se borimo za svakog čoveka, zato pričamo i o penzijama i o platama, zato sve vreme govorimo koliko je važno da stvaramo porodice, da stvaramo osnovu za bolju budućnost zbog naše dece, da se borimo za slobodarsku, nezavisnu i samostalnu Srbiju. Neću da ovakvi ljudi, kao što je gospodin Majić, kome nije normalno da ljudi koji imaju osnovnu školu, a šta je on pak, ne znam koji akademski građani, dakle da nemaju pravo na letovanje. To je sramotna izjava, ali eto, dovoljno govori o njihovoj politici. Ali ja ću vas zamoliti za još minut ili dva pažnje da se zaista uverimo u ovo što je on rekao. Da li je zaista dao baš takvu izjavu? Evo da poslušamo još jednom da zaista utvrdimo gradivo. Smo mi izašli u ove najnovije faze iz jednog velikog eksperimenta koji se zove to komunističko razdoblje, odakle zapravo mi crpimo i tu ideju jedinstva vlasti, nepostojanje podele vlasti, jedno užasno mešanje karata socijalnih, gde smo se zapravo i dan danas, ja vidim, dičimo time kako su svi sa osnovnom školom mogli svake godine na letovanje i ne znam i tako dalje, što nije normalno, znate, to nigde ne postoji, to jednostavno nije realno. Ne može svako da ide na letovanje. Gledajte, stvarno je to. Izaziva tajac. Dakle, po njemu, u toj borbi protiv nasilja za njihovu normalnu Srbiju, građani Srbije ne mogu ni da idu na letovanje ako imaju osnovnu školu. U ostalom, negde smo... Sami više, sami dovoljno... Ali oni su elita, tu često ima kandidata ovde koji će biti premijeri, koji jedva imaju osnovnu... Čekaj, a on ima jedva osnovnu školu. Ili srednju školu, pošto nema fakultet. Ali dobro. Na kraju krajeva ono što je dobro recimo za njihovog kandidata za premijera, ono što je predsjednik Vučić već najavio, dakle, to je ova studentska kartica. Čekaj, on će odmah da dobije tu sve. Dobit će on, znate šta, evo ima jednu... A dobit će i penzionersku odmah. Kako je predsjednik Vučić i obećao, dakle, evo samo da iskoristim priliku, od ponedeljka, dakle, 13. novembra, kreću prijave, negde u 12 sati ćemo otvoriti portal, dakle, svi studenti u našoj zemlji mogu da se prijave za novu studentsku karticu, koja nudi ogromne pogodnosti našim studentima, dakle, osim
toga što će za razliku od postojeće kartice biti platna, dakle moći će se plaća sa njom, neće biti troška održavanja računa, otvaranja računa, dakle sa poštanskom štedionicom smo sve dogovorili da bude besplatno za studente, biće na raspolaganju svim studentima, a ima ih negde 240.000 u Srbiji, uključili smo i privatne univerzitete, što je veoma važno, uključili smo i univerzitet u Novom Pazaru i Kosovskoj Mitrovici, što do sada nije moglo da ove neke kartice koje postoje da se koriste. Dakle, imaće čitav niz pogodnosti od jeftinijih karata preko Air Srbije, Telekom Srbije pravi posebnu pogodnost za njih, od jeftinijih vozova, autobusa i tako dalje. Svega onoga što studentima znači, knjižare, osiguranje i tako dalje. Tako da sa te strane ćemo veliku stvar da uradimo na sličan način. Dakle, radimo i sa penzionerima, evo kod sebe imam i primjer penzionerske kartice, dakle, ogroman uspeh smo napravili sa tim, preko milion penzionera se već prijavilo za svoju penzionersku karticu, dakle, ne znam, gospodine Mariću, jeste vi se prijavili ili još? Pa nisam još ostvario, iako imam 43 godine radnog staža i 67-8 godina, znači imam punu penziju. Ali gledajte sad samo ovo. Samo ovo sam hteo da pokažem. Pogledajte sada ove dve kartice. Sitne su stvari. Samo nešto da pokažem. Evo, a ja ću se prijaviti za svoju studentsku. Ovo mi je dao Šapić. Doživotna kartica za javni prevoz. Jeste. Svečano uručeno programu. Ali svaki čovek mojih godina ovo ima. Nije nikako privilegija. Penzioneri imaju, ja mislim da je 400 dinara godišnje, ili tako nešto. Ništa. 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 Ljudi mojih godina. A pogledajte sad ove dve kartice. Neko će reći sitno. A kako se oni toga nisu setili? Dakle, na mala jedna stvar. Dakle, da našim penzionerima kažemo veliko hvala za sve ono što su uradili za našu zemlju, za to što su podneli najveći teret ovih reformi, a s druge strane našim studentima, da, osim što nam napreduju univerziteti na Šangajskoj listi, dakle sada su nam i Novosadski i Beogradski na Šangajskoj listi, pre tako nije bilo, hoćemo da im damo mogućnost da im olakšamo taj studentski život, pa mi svi smo bili studenti, pa znamo kako i znači svaki dinar. Dakle, ovakva jedna inicijativa mislim da će stvarno biti veoma dobro prihvaćena od studenta, ja ih pozivam da iskoriste tu mogućnost. Dakle, kako bude evoluirala ova kartica u smislu i novih pogodnosti i novih stvari, dakle, moći će jednostavno sve da sumiraju kroz ovu karticu. Kažem, bit će i platna kartica, što je veoma važno. Tako da sa te strane razmišljamo, gospodine Mariću, dakle, pokušamo da vodimo računa o svemu. Da, eto, i studentima izađemo u susret. Ali sve će to biti ukinuto. To ima samo u Zverinjaku. Da vidimo šta čovjek kaže. Da, Zverinjak. Hajde da poslušamo jednu izjavu. U okviru grupe Srbija protiv nasilja rađaju se raznorazne ideje. Pa tako imamo priliku da vidimo da na nekim drugim televizijama u udarnom terminu odmah posle nacionalnog dnevnika emituju se serije koje su snimljene novcem dobijenim iz Filmskog saveza Srbije, a koje upravo propagiraju i nasilje i razne vrste narkotika i tome kako mlade u stvari treba uključiti u čitav kriminalni milje, i to je ono što imamo prilike da vidimo. To je opšte obrazovna serija, školski program. Da, a onda slušamo i ovu izjavu. Glumac Dragan Bjelogrlić je u Medija centru u Beogradu tokom predstavljanja inicijative Podrži i potpiši proglas rekao da je naše društvo postalo zverinjak i da on ne želi da živi u tom zverinjaku. Kada država izgubi bitku sa vlastodržcima, društvo postaje zverinjak. Ja sam došao danas ovde zajedno sa ovim ljudima da kažem da ne želim da živim u zverinjaku. Podsećamo da je glumac Dragan Bjelogrlić priveden policiji 23. avgusta 2021. godine, kada je s leđa napao reditelja Predraga Gagu Antonijevića i udario ga više puta u glavu. Njih dvojica su u sukobu već nekoliko godina, jer je Antonijević javno optužio Bjelogrlića da mu je 2016. godine nudio mito kako bi podržao film Jesen samuraja, dok je Bjelogrlić te navode demantovao. A lider pokreta Srbija centar Zdravko Ponoš kaže da opozicija mora da čereče Vučića šta god on uradio po pitanju slučaja Banjska. Opozicija mora da ga čereči na toj temi Banjska šta god da je radio, kako god da je odgovornosti. Kako smislu da ga čereči? Baviti se kredibilno tom temom. Zato dosta je čudno da se takozvana državotvorna opozicija, kako sami sebe pretenciozno zovu, nije mnogo bavila tom temom na pravi način u stvari.
oni govore o tome šta bi oni uradili drugačije, a ne pitaju za njega za odgovornost. Njegova odgovornost je nesumnjiva. To što u toj liniji ima još mnogo odgovornih i što je on spržio sve svoje najbliže saradnike koji su se bavili sektorom bezbednosti i potrošio ih gde su sad. Ponoš kaže da ne bi bio u koži sadašnjem ministru odbrane, jer po njegovim rečima taj čovek će biti najviše spržen. Da. Znači, ili ćemo čerečiti, ili ćemo spržiti u borbi kažem, protiv nasilja. Ja vam kažem, ovo građani treba da, Čekaj, da gledaju i da slušaju što češće, da bi jednostavno vidjeli koliko je važan trenutak u kojem se Srbija nalazi. Jer ovakvi ljudi budu li vodili Srbiju nakon 17. decembra, samo da vidite kakav je sistem vrednosti koji oni zastupaju. Dakle, ovaj bi čerečio Vučića, malo pre smo i pričali, njihova kampanja je kampanja mržnje, kampanja napada njegovu porodicu, ništa konkretno za građane Srbije. S druge strane, vidjeli ste napad Bjelogrlića, dakle, mi smo jasno rekli, drago nam je što si rekao da ne želiš da živiš u Zverinjaku, e upravo u tom tvom Zverinjaku, način na koji tučeš, biješ ljude, dakle, mi u tom Zverinjaku tvom ne želimo da živimo. I protiv takvih kao što si ti, mi ćemo se boriti. A da vas podsjetim takođe, da isti taj reditelj uzeo skoro 3 miliona evra, malo pre ste vi pomenuli Filmski centar Srbije, dakle, od države Srbije, 3 miliona evra da bi snimao svoje filmove. Dakle, pogledajte to licemjerje. Ti si, majstore, taj koji si pozvan da kažeš šta je Zverinjak, šta nije Zverinjak, ti koji biješ, tučeš ljude slabije i starije od sebe. E, to je prilika te opozicije i to je slika njihovog sistema vrednosti koji zastupaju. I mislim da to što su oni govorili, ja ne treba ništa da dodam na to. Građani Srbije, vaši gledaoci, sami su vidjeli i sami, čuju, mogu da sami mogu da izvuku zaključak. Dakle, nema tu govora ni o penzijama, ni o platama, ni o životnom standardu, ni o putevima, ni o borbi za bolje sutra. Ne. Mržnja, čerečenje, uništavanje, rušenje, tuča, to je to, a sve u interesu samo povratka u fotelju i to da Dragan Đilas i njegovi pajtosi sednu u tu fotelju, pa ponovo da nas vrate u prošlost. E, to je, poštovani građani Srbije, ono što ne želimo da dozvolimo, to je ono protiv čega se borimo, zato izlazimo sa planom 1400 evra prosečna zarada 2027. godine, svako obećanje koje smo dali kada su plate u pitanju smo ispunili, prosečna penzija 650 evra, prosečna minimalna zarada 650 evra, dalji nastavak ulaganja pogotovo u zdravstvo, dakle i mamografi, i ultrazvučni aparati, i magnetne rezonance, u poljoprivredu, u škole, u naše obrazovanje, dakle u sve ono što znači sigurniju, bolju, uspešniju Srbiju. I hoću da građani Srbije znaju, 4 naredne godine nama su veoma važne. Dakle, nakon svih izazova od poplava, od fiskalne konsolidacije, korone i svega ostalog, trebaju nam te 4 godine neće stabilnosti. Neće biti izbora tada. Neće biti, kao što je predsjednik rekao, do 2027. Dakle, trebaju nam te 4 godine stabilnosti, te 4 godine rasta, jer ako sve ovo ispunimo, a siguran sam da hoćemo, do sada smo sve ispunili što smo i rekli, dakle, posle 2027. godine nema više ni na koji način povratka u prošlost. Bićemo stabilni, bićemo jaki, daleko ćemo odmaći u svojim ciljevima i mislim da je to u najboljem interesu, ne mislim, i to jeste u najboljem interesu svih građana Srbije. Apsolutno. Hvala vam, gospodine ministre, najlepše na odvojenom vremenu i na vrlo direktnim odgovorima na sva naša pitanja. Hvala vama na pozivu. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu.